Dobar dan, dobri ljudi. Pre neki dan doneo mi nekoliko pisma poštar Branko Kockica. Ne, nije on, poštar Željko Samardžić. Nisam ga odmah prepoznao. Obrijao brkovi bradu, pa mi sve ličio na Tijanu iPhone. Mnogo bio vredan moj prijatelj i brat DJ Bane, čuveni disko 13-ica. Kakva su to vremena bila, da Bog da se ponovila. Pa kaže DJ Bane, vrši se neka anketa na ulicu. I pitao ni jednog što je sedeo na gajbu pred zadrugu, ne pred ovu zadrugu, Beogradu. Kaže, izvinite, a koliko treba da popijete da imate 2 promila alkohola u krv? Ovaj će kaže, po 3 dana da ne pijem ništa. Zaustavi brat, suptilni saobraćajac jednog tipa. Dobar dan, dobar dan. Vašu vozačku dozvolu moliću. Ovaj tip će kaže, alo, znaš i bre ti, koji mi je tatko? A saobraćajac će kaže, to si pitaj mamu, a meni daj dokument. Čuvena makedonska, severno-makedonska poslovica. Ako cel dan trčaš kako konj, rabotiš kako pčelička, a navčera si izmoren kako pseto, konsultuvaj se so veterinarot, ima znaki deka si magare. Bio vredan i Časlav doktor, pa preko poštara Željka Samardžića. Ne preziva se on džabe tako, Samar. Nosi poštu, Samar, ne? Vršila se neka anketa u United States of Bosna and Hercegovina i sad pitali brata Dimljenog, romskog cigu, kako bi on rešio problem u BiH. A on će gledati, pa znaš ja, ja bi svi Srbi poslu u Srbiju, svi Krvati u Krvatsku, svi muslimani u Tursku, a onda mi cigani beda živimo ko ljudi. Guslo gudilice ili ti narodne mrsomudilice. Kaže, ne stidim se svog siromaštva. Do njega sam stigao poštenim radom. Što si veće govno, manja šansa da te nagaze. I stiglo pismo, stiglo pismo. Doneo mi ga brat. Ne, brat, kaki brat, kaki brat. Branko Kockica, tatatatira. Od mog prijatelja i brata Bucu, on je inače držao najbolji kafić u Niš, a Dut u podzemni, pa kaže brat Buca. Ide samo dijalog, bez opisne rečenice i didaskalije. Kako se izražavam, Vodislav. Kaže, tata, kakav je ovo čudan šešir što nosimo? Sine, ovo je naša arapska marama koju nose muškarci štiti od jako sunce. A ova aljina što nosimo? Sine moj, džalabija je odeća koja isto štiti od jako pustinsko sunce. A ove cipele što nosimo? Vidi sine, to su posebne sandale koje štite noge od vreo pustinski pesak. Pa koj moj onda živimo na Ilicu? Pozdrav za najlepšu vaspitačicu. Če volim cirkus M nego lebac da jedem. Vi slušate emisiju Cirkus M na Turbo Folk kanal, Jarak, Jarugu, Rov, Rovče, Jendek, Šanas, Brazdu, Tranšeu, koju možda najste na 1123. stranu popularnu enciklopediju, regionalni radio Belami, pomeramo među iz dan u dan. Direktor i glavni odgovorni urednik, gospodin Vidosav Vitko Radomirović. Ton velemajstor zlatna mikseta optočena sa južnoafrički dijamanti, safiri, rubini, smaragdi, biseri, cirkoni, topazi,
a nisu topuzi, ali golemi ko topuzi, opali više puta, drago kamenje, drago stenje, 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 jer joj drago. Admiral, doktor nauke i akademik, nije plagijator, predsjednik Intergalaktičke unije, Miki Bukovac. I tako dan za danom, pred podcastim ekranom. Ja sam Ija Kulić, da bi cirkus mogo da cirkus liši da ima lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi, na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM GM plus delovi za Chevroleta, za Ševca. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi akcija, svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtalj kilo i u Grandi u Konstantinov konak na Viniki najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Samo je u skupštinski restoran po jeftino, imamo informaciju da se Mićunovićeva baba rani tamo. Ne treba da znate više matematiku da bi kupili najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku, Milena Plastika u Vlasotince, a danas i sutra nešto se slavi. Nije da se fala, ali stvarno su najbolji auto, strale u Leskovac, polovno vozila iz uvoz, da za vaše životinke uvek ima. I od merak da jedu na tenane, za njih je tu fabrika stočne hrane, Hrana Produkt. Braća, suptilne milicajci, sestre, puptilne milicajke, Radar Efendi i Radar Hanume, što bi rekao Deda Stavra Ciceron, svetski priznati najpoznat milicajcolog, policajcolog, žandarolog, pandurolog, murkanolog, manušolog, karabinjerolog, inače, stari Rankovićevac i krcu naš, ljubitelj i ljubimac, zaljubljenik i popaljenik, strastvenik, obožavalac, simpatizer, navijač, fanatičan fan, na crvenu i roznu oznu, udbu, debe, ciju, biju, KGB, koga be, štazi, mosa, dosad, mi šest, mi 7 miliona ovci, ćurani, guski, gusani, peradi, dlaka, ljuskari, krljuštari, puzug, mizavci, ljigavci. Što kažete da stavram? Posle dobre fačke skidav se gačke. To bilo nekad za... Zase sad možda gledate na nacionalne, više nacionalne frekvencije. Šta? Bez mnogo muke, tamo drugari pružaju jedni drugima ruke. Para do pare, parica, plata do plata. I tako dan za danom, pred podcastim ekranom. Da-da-da-dira! Da-da-da-dira! Za sve generacije Beni Klakeri u dve varijacije, Beni, žuti i crveni. Nije sve samo u sreću, nego u pameti u Banetovu vreću, Bane Komerc u Kumarevo, odmah pored Leskovac. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton, GMG Trade u brzi brod. Nemoj da vas četka vara, najbolja je Logos Farbara, sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Čuveni Simplon, sa sve autobusko jato, vozi na sve strane moj bato. Simplon, pozdrav za dva sokola. Braća Dimljeni Srbi, sestre Dimene Srpkinje, Sunčani, Kvarcovani, Preplanuli, Čađevi, Kafeni, Kaki, Zatamljeni, Ladovina, Nijansirani, Zagasiti, Koks, Ziftovani, Ziftosani, Prikadeni, Antraci Srbi, Favela na Garavela, Čavela, Romski Četvrt, Gypsy Town, Cigojne Pecik, Žitan, Arrondisman, Kvartiere Cingaro, Barrio Hitano, Cingani Kisinikija, što rekao brat Indir, zvani Crni Džung, 101. indijsko koleno. Moj beli druže, prava mio. Udružila se mokra braća, jedan bljuva, a drugi povraća. Svi pravi gurmani, treći prima platu u poštu. Svi pravi gurmani, odmah ima da guna dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nosi za gušu. Una Valina, gazda Novica sa dva sina, a tu je i deda Zoran.
Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina vaša, ginekološka koordinacija Ginopsis. Sam svega Mercedes i veko kamiona glad prevoze po desetinu slona, to je od 5 do 25 tona plus elitbe i jogi transport. Napreko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete telo, istešete i mišići isklešete. Brand teretana Hercule, Uleskovac, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu. I da primate platu preko poštu, na tutku, na tutci. Što rekla Duda Pirovićanka, na prsto. Pa bio bi na dnu da nemaš jahtu tvoju. A Aca Pirovićanac ispravio pzder ili pzderka i... Po Nišavu plovi Galija, po nebo Kulić Mija. Cirkus M plovi na regionalni radio Belami, valovi, talasovi, na mnogo megakerci, megatrefovi, megapici, megakare. Štrcamo na sve strane, ždrcamo, ždrckamo. Prskamo, rasprskamo, prštimo, petardujemo, vatrometujemo, žižićemo. Zavarujemo, autogenišemo, letlampujemo, varničimo, šmelicemo, kurclusujemo. Sebastijanišemo, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud, cilj opravdava srodstvo. I specijalan pozdrav za najbolji putnički prevoznici na jug Srbije koji su odavno ušli u Evropu od napredne u Rikverc i koji se vraćaju tu za Dinamiko Ekspres iz Leskovac, posebno za Batanešu, pa tu je i Drde Bubnjar, pa onda za Igora Gruju, Arsa, Miki, Toci, Laci, Kajla, Stasa, Džigi, Dreksa, Gora, Naca, Pajko i Babarače. A sutra, u nedelju, na Milenu iz Vlasotince, čuvena Milena Plastika. Epa, sutra je jubilaran 30. rođendan. Tri banke. Srećan ti rođendan Milena i pesma samo za tebe. Najskuplja. Vi se nalazite u pravu učionicu. U Cirkus M, radio Rasonicu. Pitanje po pitanje, reč po reč. Ko je u Srbiju najveći proizvođač na gašen kreć? Kako god, GMG Trade iz Brzi Brod. Plus još odavno ušli u evropske građevinski, a u evropski građevinski tokovi sa svoji betonski i ventilacioni blokovi, plus sve vrste građevinski materijal. GMG Trade u Brzi Brod. Telefoni 018-540-045 i 540-050. Za njih važi čuvena dunđerska teorema, ima i šta nema. GMG Trade u Brzi Brod. Plus se bave i savajarstvo, takozvana betonska galanterija i izbor nije mali od česme, žardinjere, klupe do astali. GMG Trade u Brzi Brod. Telefon je 018 540 045 i 540 050. Oni su stvorili nov bon ton za kreći beton. GMG Trade u Brzi Brod. Dobri ljudi. Pošto ste u prošlu subotu pokazali ogromno interesovanje i želju za sivi i beli prah, zeleni još ne, mislim, mnogo više ste pokazali za belo. Batagoran iz GMG Trade i ja, onako demokratski smo se dogovorili da vam poklonimo, slušajte pažljivo. 8 džaka belo, 200 kila čisto belo, organsko, neprskano, gašeno i to sa atest iz Evropsku uniju. 8 džaka kreć, Arlija neke i plus 4 džaka sivi prah, sivo, da ne kažem cement. I krećemo. Prvo nagradno pitanje, nagradu daje GMG Trade iz Brzi Brod, 4 džaka cement. Organski, ne prskan. 200 kila sivi prah. Nije belo, ali dobro.
marihuanu ćemo da delimo kad bude žetva u barake. Šalim se. Malo će se poprisetimo za naše stare izrike i poslovice. Sve su se pokazale kao tačne, ali nema koji da sluša. Po princip, dija stadok ti produži, ja ću potrem, vi će svršite. Treba samo da kažete kako glasi jedna naša stara južnjačka poslovica ili ti izreka kad neko postane neko. Ajmo, uzmite onu stvar u ručicu, nije vibrator, zove se telefonska slušalica i ko pre devojci sam u nju upada, što rekla Goca Njegovo i Bebče. 257-122, pozivni za Niš, 018-257-1224, Džaka, Sivo, Sivi Prav. Oko mene sve je belo. A Miki Bukovac mi ispričao ovaj štos, kaže, nosi Željko Samrđić, Džak sa pisma, zvoni da je na vrata u zgradu, otvara baba, dobar dan, dobar dan. Babo, evo, doneo sam penziju. Baba pita, a kolika je, sinko? 9000. Metara na nebu sam ja, sa tren, kad mi osmetaš. 9000 milja ispod mora, na dnu sam ja, kad me ne gledaš. Ta-ta-ta-tira. Alo, nema još niko... Da vidimo ko će prvi da se javi, da vidimo četiri džaka cement. Ajmo, 257-122. Restoran Grand, elitni evropski stilalca, klasičan srpski grill, restoran izobilje i bas vesa roštilja. A šta je specialitet na Grand restoran? Ekstra dugačak ćevap, devojački san, iza njega se visna glaša puće, je isto golemina, ladno i na vruće, plus dinstana teletina ovčetina, sve ispod sače, bez koske, čista krtinka, pa divljač, pa najbolje ovče kobasice u gradu, pa domaća jela, dakle svi 7 dana isključivo zdrava hrana. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju. Restoran Grandi Konstantinov Konak Nevinik. Odloženo plaćanje na 6 meseci plus popust za porodični ručak za slavlje i veselja. Dođite i dogovorite se s Gorana, zna on šta je ne manje. Restoran Grand u Somborsku BB, ma Bulevar B, telefon 42 00 391. I akcija. Svaki dan praseće pečenje za samo 149,99 dinara frtalj kilo i najjeftinije jagnjeće pečenje u Srbiju. Telefon 42 00 391. Normalno pozdrav za kuvarice, uvek nasmejana Ema, Slađa, Sneža, Verka, Anita, Ana i najkelneri, profesori za dualno obrazovanje, Sobi i Grade, a tu je i Stefan i nešto kao dva Gipsana Lavića, Velja i Dragan, a ima još Dragan Šilja, a još jedan ima Lavić. Neša, nije Lavić, on je Neša Svinja. Eto, tako su mi rekli da kažem, Neša Svinja. Restoran Grand i Konstantinov Konak na Vinik. Alo. Tataratatira, tataratatira. Tata, nije to. Tataratatira, tataratira. Kad cirkusem svira, ko svaka brankova kocka, političara u pamet bocka. A kako si to smislio? Kako si to smislio? Da, pa. Ajde da krasa haiku i da bežim. Ne, a, ajde, ti se nisi javio za ovaj... Ne, samo da mi kažeš kude ti se navio ovaj petal što najavljuje 12 sati. A, petle mi se, to je tajna. Ajde, pa ja li sve morate... Haiku kaže... A? Ormač Samardžija polako uđe u poštu bez... Gija, ono, Gija, kada teraš suprve. Ajde, pozdrav. Ajde, ajde, Žiko, pozdrav. Visok datum, a ja, cura mala, a ja, cura mala, češka muš izdršku od penkala. Češka muš izdršku od penkala, zdršku od penkala. I
jedna zove autobiografska pesma Tijene iPhone, tako da bome. A za nova kola i za stara ima svi delovi kod Ljubu Šiptara. Specijalan pozdrav za mog prijatelja i brata Ljubu Šiptara, koji inače drži auto otpad vrlo blizu Leskovac. Čak ima delovi i za nevidljivi avioni. A i pozdravi za Ljubinu desnu i levu ruku, to su Bata Čombe i Beci. Da vidimo ko će da osvoji 4 džaka cement koju poklanja GMG Trade i iz Brzi Brod. Alo. Dobar dan, alo. Vaše ime? Jota. Jota, odakle? Jota iz Leskovca. Jota iz Leskovac. Joco. Znaš me. Da. Joco, pošto te znam će ispadne, namestili smo za cement. Ne mogu, moram se smijem, kaži. Evo, kao vi tenderi, ovi zapevači što dolazi za po 15.000, 20.000 evra, 30.000 evra za jednu noć, za sat, tipo. Pa tobe, Milinka, gde ima tobe, Joco? E, a da ti kažem prvo jedan vic. Ajde. Ovaj, sad ovaj, što vratili penzionerima ovaj, neki 2000 dinara. A, dobro. I znaš kada nema penzioner na babu. Gde si bila kad sam bio niko? E, kaže sad koje pitanje. Joco. Hajde mi ovde priče. Hajde. Kolo, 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 rsaj, rsaj, vidi, vidi, daj. Oj, kolo, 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 igra kolo na okolo. Oj, kolo, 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 rsaj, rsaj, vidi, vidi, daj. Možda ja ne znam gramatiku i matematiku, ali za to znam gde možete kupiti najbolju i najjeftiniju kućnu plastiku. Prava jedinstvena prilika Milena kućna plastika. Ulaz Otince ima sve što vam za kuću i oko kuću fali. Šarene mušeme za stali, kofe vangli, bokali, sve dubine lavori za pranje i za piranje, metli i potpiraljke, konopčike i štipaljke, saksije stojeće i viseće i zemlja za cveće. Milena plastika, Unlas Otince, telefon 062-201-591. Milena plastika i najhit. Nabavite si na vreme providne, silikonske i čipkaste mušeme. I Milena još odavno shvatila da vam trebaju i staze za kupatila. Da se ne ljisnete. Milena plastika, telefon 062-201-591. Milena plastika, Uvlas Otince, još jedan po da čestitamo sutra puni jubilarni 30. rođendan. Uši ćemo kasnije da ju izvučemo. A kaže, pije gi baba, pije gi deda, piju gi majka i tatko, a ponudi vi prijatelje i priju, a ako nešto ostane i deca popiju. Što bi rekli Italijani, piju gi baš svi. Tutti, Beni klakeri, crveni i žuti, Beni plus. Za sve generacije Beni klakeri u dve varijacije. Beni, žuti i crveni, ukus koji budi sećanja. Na opštu radost vraćaju mladost. Klakeri Beni plus. Po staroj originalnoj recepturi, na veliko, na srednje i na malečko, uvek ima, nikad njet. Beni Klakeri program komplet, kompanija Beni Plus. Ove godine slave 25 godine postojanja, tek četvrt vek. Kompanija Beni Plus. Posetite njihov sajt www.beniplus.rs. Po svačijoj meri Beni Klakeri. Beni Plus, fabrika za soci u boci. U toku velika nagradna igra, GMG Trade iz Brzi Brod poklanja 4 džaka sivo, sivi prah, cement, 200 kila cement. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan, vaše ime? Marijan, braća futboleri. Marijan, Marijane, treba li vam cement, Marijane? Ne, treba mi, šta će mi kad sam u zatvoru. Gde si, mio legendo? Evo, Marijane. Pa mi smo zvali prošle godine, braća, se sećam Stefan i Marijan. Kako da se ne sećam, pa čekaj, pa još li ste tamo? Pa još malo, još 2,5 meseca. A, pa dobro, Marijane, znači još došlo. Pred kraj. Neće izlaziti za novu godinu? Pa, či zađemo za šetnju. Na šetnju. Da, bom. Vlaži, kaži, Marijane. Mogu li ja da pozdravim neke ljude? Pozdravi. Za druge pobjedom OPN. Za ceo OPN tamo jedan veliki pozdrav. Dobro. I za ceo B3 krilo. Pozdravljeni. Slušaju li oni? Za brata Stefana. Jel slušaju? Slušaju oni. A, do, tamo vam posao. A poseban, poseban pozdrav za mog jednog prijatelja. Za, za Žokta.
Važi, Marijane. E, prijatelju. Kaži. Jel može jedna pesma za brata? To li će, dogovori se sa Mikija. To li, ptici, Ista, jel ptičica jedno, li beše? Jel beše ptičica? Kako? Ptičica od... Kuda ide sreća moja? Koja beše? Ajde, e, da, da. E, da. Prošli put pustio. Važi, dogovori se sa Mikija, pa se čujemo. Kako? Sa Mikijem sad se dogovori, kaži mu, ali... Ajde, veliki pozdrav za ceo Open tamo na Vedi. Važi, Marijane, pozdrav, prijatno. Čuveni Simplon sa sve autobusko, ja to vozi na sve strane, moj bato. I to se glanc novi autobusi na sprat. Ima i terasa i potkrovlje, ma svašta, čak i bazen i bašta. I Simplon vozi direkt za Beograd i Novi Sad i otud. Iz i za Bojnik, Medveđu, Lebane, Vlasotince, Predajene, Grdelicu, Džep, Brestovac i Leskovac. I iz i za Niš. Sve informacije na telefoni 063 89 00 444 i 061 6 777 999. Simplon. Popust za studenti, vojnici, penzioneri i za povratne karte. Simplon. I zamoljavaju se putnici koji se voze na sprat. A da se ne plaše što gore nema šofer i da ne čukaju s noge, jer se novi u prizemlje klati luster pa ne može da čitaju. Autobuski prevoz Simplon. Telefoni 063 89 00 444 i 061 6 777 999. Simplon i normalno pozdrav za dva sokola. Ide poštar, nosi pismo, a u pismu slatke reči, samo tvoje plavo oko može mene da izleči. Alo, alo, a nema, isključite. 257-122, velika nagradna igra, GMG Trade iz Brzi Brod poklanja 4 džaka cement, dakle 4 džaka sivi prah, 200 kila. Samo treba da kažete kako ide naša stara izreka ili ti poslovica kad neko postane neko. Kad neko nam daje neko i onda ga za... Onda ga... Moze, pre toga, ono, svi se svi fin, onako, cijele mile, onako, fin, pa lepa, pa kulturan, pa doši ima i nekulturni, ali onako, pa... Pa ja, pa ovo, pa djeme, djeme. Pa onda posao jedan put, onem put preokret. Alo. Alo, da. Dobar, dobar dan. Čujemo li se? Da! Još jedan poštar, još jedan poštar. Dakle, Ivo, na koju adresu ovaj raznosi daleko po brda? Po brda. Ide poštar, nosi pismo, a u pismu srce guca. Ja te sanjam čak i danju, od tebe mi glava puca. More, na njih puca nešto drugo što si prima platu preko puca. Da vam budu siti i konj, i bik, i krava, i tele. Da svinje budu zdravo debele, i ovčice, i kokice bele, pilići, ćurići, i mali prasići što mašu strepići. Okrenite na ovu stranu i počnite sa najkvalitetniju stočnu hranu. Hrana produkt. Po najpovoljniju cenu, premiksi, potpuni dopunske smeše, a sve to odmah će da vam reše ovlašćeni prodavci Milma Kuleskovac, telefon 063 845 95 91 i trgovina Aleksić u Niš, telefon 062 217 006. Da za vaše životinke uvek ima i odmerak da jedu na tenane, za njih je tu fabrika stočne hrane. Hrana produkt, ovlašćeni prodavci Milmak u Leskovac, telefon 063 845 95 91 i trgovina Aleksić u Niš, telefon 062 217 006. U slast i za siguran rast. Hrana produkt. Doajen na leskovačke fudbalske sudije ili jednostavno rečeno tatku na isti. Nesumnjivo je Dragiša Pavlović Čoče, bivši šofer i bivši rulu Leskovac. Inače, kad je fudbal u pitanje, tu je Čoče bio dominantan. Ušao je u Ginisovu knjigu rekorda, jer boju Medveđu prekinuo utakmicu u 28 sekund i sa slova u 28 sekund.
Za ovaj podvig, originalan Hašim Kučuhoki, sad upokojen, Bog dušu da mu prosti, pevao mu je za džabe cel noć u hotel Beograd. Pozdrav za mog prijatelja i brata Čočeta, a jedan specijalan pozdrav za gosta Zlatka iz Svrljiga, inače on je predsjednik na lovačko društvo, i za svi lovci iz taj kraj, da pozdravim Pepija iz Grajevce, a srećan rođendan bratu Radetu iz Čekmin, želi brat Novica Marinkovica, porodicu iz Navalin. Miki! Bavakarišno! Jesi spustio iglu? Kako, kako? Jesi spustio iglu? Opet me zavidlavaš. Ma nema problema, ovo je naš radio. Bellamy Radio. Mi smo sa vama! Vi se nalazite u pravu učionicu. U Cirkus M, radio Rasonicu. A, u toku je velika nagradna igra. Game Get Ready's Brzi Brod poklanja 4 džaka cement, 200 kila sivi prah. A, samo treba da kažete kako ide naša stara južnjačka poslovica izreka kad neko postane neko. Ono, kad se... kad ne postaneš i onda... Kod 257-122 pozivni za Niš 018, pa onda 257-122 4 džaka cement, a poslije ćemo da damo 8 džaka kreć belo, 8 džaka, to je 200 kila belo, beli prak, belo, belo, belo. A sad dajmo sivo, sivo, sivo. Samo treba da kažete kako ide naša stara južnjačka poslovica ili izreka kad neko postane neko. Ono već niko, nije pokondirena tikva i tako, nego nešto. A počinje sa kd ili kad. Kd ili kad. Tako počinje. 257-122. Nije da se fala, ali stvarno su najbolji. Autostrale u Leskovac. Imate star auto, trese se i cvili, sve mu fali. Neće upali, muku mučite s njega. Da se konačno ispune vaši snovi, polovni automobili za Evropsku uniju ko novi. Autostrale u Leskovac, glavni je hit. Možda kupite kola na leasing i kredit. Autostrale, odmah se dizete iz kreveti, pravac u Pop Mićinu 109 u Leskovac. Autostrale, telefon 065-222-0900. Autostrale, garantuju za legalnost i pređenu kilometražu vozila i još nešto. Ako se ne poklapaju stanja, Autostrale vam kola poklanja. Autostrale, Pop Mićina 109 u Leskovac i telefon 065-222-0900. Autostrale u Leskovac, a tamo je moj drug, prijatelj, brat Boki, i specijalan pozdrav za braću Nebojša i Miloš Trivunac i za destileriju Trivulesk. Imamo mali tehnički problemi sa telefon, nešto ne došlo do zagušenja, zapušenja. Čini mi se vekovima, Vuk sa ovcom nešto ima, kad je vidi kako pase, Vuk naprosto ne zna za se. Probajte 257-122 da vidimo ko će da ovaj telefonski čep koji se stvorio ili telefonski pampur za pušač. Došlo je da za pušenja linije nisu mi, još nemamo ovi kablovi providni. Kako se, optički sa dioptriju. Evo, obični mi kablovi, onda dođe do zapušenja. Evo da vidimo, izgleda da smo uspeli, alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan, Mio. Vaše ime? Đorđe Grdelica. Đorđe Grdelica. Da li je to onaj Đorđe kog ja znam? Tako je, to je taj. Daj sa... Pa šta će Đorđe kad imaš i ti cemen? Ej, pa možda da idem još. Da, kad je džabe. Da dopunim, kad je džabe. Đorđe, dakle, kad neko postane neko, kako se kaže to? Kaže, da, kad... Da nije, kad čora pogleda daleko vidi. Nije to. Đorđe, zovi opet slobodno. Važi, zdravo. Dakle, radi se o to, kad postaneš nešto, onda
onda ti se otvara onako, onda koliko hoć ima neke stvari, mnogo lepa. A se to nema veze sa ovaj, sa ovi poštari, sa ovo, sa politikom, to mam posla, nema veze, to ti... O, ne može da stigne sve što si obećao, inače ti hoćeš, ali ne može, naše, ko, naše drugo nagradno pitanje koje će da bude, jer je bilo veliko interesovanje prošle subote, evo, a sad je takođe veliko interesovanje. Evo, imao informaciju da nam je Cher ponovo napravila plastičnu operaciju i odavno na Sonya. Nemoj ti ljudi, ona im, ona bi bila ovaj poštar u iPhone, u Apple, ne u poštuđen. Nosi pisma, ne može na torbe preko onolke sise da se nakači, tamam posla. Dva... A ja mala baš se ne da odmah mu na kurac sedam i rukom mu steže muda, misli poštar da sam luda. 257-122, pozivni za Niš. 018, pa onda 257-122. Daje se na znanje na svi koji hoće da unaprede imanje, ko prvo ekstra pepe vezivo ili kanap za baliranje i blagosigačici, nove folije za plastenici. Bane Komerc, možni da pokrijete čak cela sela, folija višegodišnja stabilizirana i obična bela, plus crna za bostan, plus... A mreže za senčanje i ne daj Bože, ako nešto iz neba padne, tu su mreže protivgradne. Plus, ako neko želi prvoklasne vreće, polipropilenske ili mrežaste, manje ili veće, da se u njih kukuruz, pšenica i povrće meće, zna se kude će. Ni desno, ni levo, već pravac u Kumarevo, odmah do Leskovac, Bane Komerc, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc, Kumarevo, odmah do Leskovac, telefoni 016-294-821 i 296-821. Bane Komerc. Alo. Alo, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, gospodin Mijo. Takođe, vaše ime? Zoran. Zoran, odakle Zoran ne zove? Kratko, jasno. Niš. Iz Niš. Ajmo, da. Zorane, četiri džaka cement. Četiri džaka cement, Zorane, pokloni. Jo, mani, me više to mešalice, molim. Hoćeš da odmoriš od mešalice? Da, treba to da se radi, brate, nije, da, to se ne maže na hleba. Nije, dojim. 200 kila cement, to nije mala stvar. Samo neko da promeša i to je to. Da bome, kad postaneš nešto, i onda... Kaže se. Kad seljak namaže popku sa malin, bolje sija nego mokasina. Zorane, nije mokasina. Znam da nije, ali sija je dobro. Ali je dobro, odlično. Zorane, zove to. Bazi zdravo. 257-122. Mora ponoviti. Dakle, dobro je. 257-122. Četiri džaka cement. GMG Trade iz Brzi Brod. Ajmo od pušene su linije. Od pušene. Zvali smo ovaj Tijanu iPhone na posebno onaj telefonski broj i ona je otpušila ovaj liniju za čas. To ima cug. Čudo jedno. Alo. Alo, Mio. Dobar dan. Dobar dan. Saša iz Niš. Saša iz Niš. Ajmo, tako. Saša. Kad neko postane... takav, kad u naprede kažu da uvatio Boga za muda. Jeste tako, ali nije to što tražimo. A, dobro, ništa. Opet zovi, slobodno. Važi. 257-122. Znači, kad postane, to je izraz za, znate ono, on te tuži, on te sudi, On te tuži. Dakle, kad postaneš to, šta? Alo. Alo, zdravo, Miko. Dobar dan. Dobar dan. Dragan. Svaki dan. Jel Dragan? Zoran. Kako si šta radiš i širo? Evo nagradna igra, ajmo. Zoran. Zorane, ajmo. Kad se neko ukači na trasu i svi gleda od ozor za veću klasu. Dakle, nije to, Zorane... Zovi... Znam da nije, ali... Ako, ali zovi opet, slobodno. Vazi,
Evo, stigao mi, kaže, pozdravio, Mio, pozdravio te zmijar iz Donjo Stopanje. A ja te pozdravljam baš ka Žika, Žika, hvala bata Žiko, hvala. 257-122, pozivni za Niš, 018. A Vega, moj komšija Zoki, maj munci iz Leskovac, kaže, aj, ti si postao neki, ono, neki ono, neki čindo, nije to. A 257-122, pozivni za Niš, 018-4, Džaka Cement, ajmo, nema mnogo vreme, gotovo, dajemo, dakle, kad onaj, kako se zove onaj, a, ko je, onaj te tuži, pa te sudi, pa, alo. Alo. Dobar dan. E, veliki pozdrav za tebe, ovaj, prvi put slušam ovu emisiju. Da. Samo da te pohvalim, iz Mladenovca sam, inače, prolazim ovde često. Kamionom. Svaka ti čast. Hvala. Kako se zovete? Nešo. Mladenovac. E, Nešo. Evo, veliki pozdrav. Nešo, možete da slušate preko interneta posle, kad niste tu. Laži, baš se mučimo, malo se ne prošao sam najs da dobijem vezu. A, evo, vodite si, svaka ti čast. Hvala, kad Nešo. Ga sločiš, kad ga složiš, svaka ti čast. Hvala, Nešo. Veliki pozdrav za tebe i za ekipu i pozdrav. Samo napred. Važi, pozdrav za svi vozači, mučene duše, to su najmučene duše. A svi, kao, ma šta sediš i voziš se, jest, sedite i vi vozite se. 257-122, pozivni za Niš, 018. Kajde, kad neko postane neko, kad postaneš onaj što te tuži i što ti sudi, kako se on zove, taj što te tuži i što te sudi, e, a kad postaneš, onda šta? Onda šta? Alo. Pomaže Bogu, sin Mio. Bog ti pomogao. Milivo je. Ajde, milivo je da bome. Niste se slušali 2-3 meseca. A, da, nije radio predinik. Da, pod grudi zabole što vi, mislim, nema. Ajmo, milivo je. Znači, kad postane neko, postane neko. Onaj kad postane... Kad postane neko, kaže, ono, isto kao, misli da je postal kadija, pa kadija te tuži, kadija te sudi. Da, i bome. Da, i u poslu zapošljavaš šta? I Branka Kockić. E, i onda... Dakle, kad... Kad kadija postaneš, šta? Kad kadija postaneš sudija... Šta? Šta se onda... Šta onda... Ne. Šta onda se njemu otvori? Onda, kako se kaže, onda ima... Ajmo, Milivoje, da pomoći... Ono mi treba četi zraha, pravi neki... Evo, pomažem, Milivoje, pomažem, pazi... Kad ja postane sudija, kad dobro, znači otvara mu se oči. Kad ja postaneš, ono šta voli mače? Šta voli? Mače. A, mače voli goveđu glavu. Ne, i još drugo, ono najviše, ne. I tigerku. Ne, i drugo, kad se topi. A, maz. Maz, dakle. A, kad ja postaneš, maslo. Da čujem. Kad postaneš. Kad stane sudija. Da, bome. Onda maslo. Koliko ima? Koliko ima maslo? Goda. Pa koliko je to? Koliko? Kanta. Koliko? Je li ima kraj kad poželiš? Nema. Nego koliko? E pa sad. Mozak, milivo je. Znači, kad nešto želiš, koliko hoću, koliko maslo, koliko... E, pa sad ispadao... Čekaj, kad nešto želiš, drugce, kad hoćeš, kako se hoćeš, maslo koliko... Pa govorim ti reč. E, pa stava... Želiš... Dakle, kadija postaneš maslo, kadija postaneš maslo, koliko? Koliko hoćeš? Pa koliko hoćeš, milivo. Ja ne rekao, mislim. Jao, nisi drugo. Rekao, nisi... Dobro, onda neka bude... Milivo, prezime. Matejić. Matejić, adresa? Golemićevlik, veliko selo, Pirot. Golemićevlik. Veliko selo Pirot.
Pravi jedan mustić kod mojih siljaci tamo. Eto, četiri džaka. Milivoje. I tamo mi četiri džaka treba da napravim taj mustić. Evo ti, Milivoje, imaš dva telefona. 018 540 045 i 540 050. Zapiši, pozovi i sa Gorana se dogovori da ideš da uzmeš četiri džaka cemena. 540 045. Da, bome. Ajde, Milivoje, čestitam. Svaka čast, kako si znao. Prijet, ma to bez bio ništa. Ajde, Milivoje. Pozdrav. Zdravo. Pozdrav. Kako čovek zna. Drugo nagradno pitanje. Nagradu daje GMG Tradis Brzi Brod. 8 džaka kreć. Organski, neprskan, 200 kila beli prah. Belo, belo. Zeleno ovo, marihuana će moći. Belo, o tome ne sve je belo. Sad na ruci košulja, cipele odelo. Marihuanu ćemo dodelimo kad bude žetva u barake. Staneš bez para, bez sreće i drugara, na ljubavnoj adresi. Dakle, pitanje je iz Ja imam sluh. Mala koncentracija. Načujete uši i utišete dete ako pišti i cvili, stavite mu cuclu usta. Ako komšika svili, stavite Nagradno pitanje nije azbučno, nego zvučno. Vi samo treba da pogodite na šta, na koju pesmu vas ovo asocira. Slušajte pažljivo, slušajte pažljivo. Nije to. To odmah vas podseća na poštara, odmah znate poštara. Ovo, slušajte ovo. Kad ostaneš bez para, bez sreće i drugara, na ljubavnoj adresi. Aj, ovo će pogoditi, nije ni ovo, će odmah zaposli u poštu na adresi ljubavno, da kad ostaneš bez para i drugara. Nije to. Evo ga nagradno pitanje. Ne, slično kao prošlu subotu, ako nije isto. Kada ćete? Iz Istinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kako? Kada ćete celu noć? Ajmo, na koju pesmu vas ovo asocira? 257-122, ko pogodi? 8 džaka kreć, 8 džaka kreć, 200 kila kreć. Požurite, ako ste rešili da sredite sve, i moleraj, i stoleraj, pa fasade na kući, zgrade, tačnije za bilo koju gradnju, adaptaciju, celaciju, za potpuno zvučnu i toplotnu izolaciju, od prvu ploču pa do zadnju, oni vam nude stiropor i knauf ploče, sistemi za suvu gradnju, Logos trgovine, plus boje i lakovi. Samo dođeš i biraš, dofarbaš i lakiraš. Logos trgovine nalaze se odmah preko put Makovu pumpu, druga je u Knjaževačku 7, Donja Vrežina, a stovarište je pored kružni tok od Kape Dom. Telefon 018-45-69-177. Logos trgovine. Plus imaju i laminat, OSB ploče, Lexanu sve boje, sobna i sigurnosna vrata, šrafovska roba, plus svaki mesec akcije i stalni popust za majstori, plus kupovina preko internet, plus ogrevni materijal, bukov peleti, drveni ugljeni briketi, Logos trgovine, M su puni s robu do vr, M su najeftiniji u region i telefon 018-45-60-977. Logos trgovine, sve za gradnju kupite u Logos radnju. A da vidimo mi ko će da osvoji 8 džaka kreć. Alo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Nikad bolje. Baš. Biti neće. Biti neće. A, Nadice. Molim. Šta će tebi kreć? Kada ćete? Molim. Šta će tebi kreć? Slušaj ovo. Pa, zbog zeta. Nadice, slušaj ovo. Slušaj. Kada ćete? Iz Istinski, bez foliranja. Ne, kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kako? Kada ćete te celu noć? To je posjeća na Batu Živojinovića u Radama života. Jeste, ali na koju pesmu te asocira? Na naslov neke pesme. Ajde, kad Nadice. Kad ljubav zakasni. Nije, Nadice. Jel mogu da pozdravim ovog unuka i od čemu bio rođen. Pozdravi ga. Pozdravim Nikolu unuka i čestitam 18. rođen. Pozdravi ga. Hvala. Eto, Nadice, pozdravi za tebe, Nadice. Pozdrav, prijatno. Oni ne pakuju RTU meso i kod njih vaga nikad ne vara. Marinković, mesara. Radionica za preradu mesa od stočna telesa. Klasičan mesarski mlin, Unavalin.
obaljav i goveda, i telci, i za crnci, i za belci. A veprovi prasice pretvaraju u nekoliko vrste kobasice, pa budke i polutke, fileti i kotleti, bifteci, čereci na rez, sa svem koski i bez. I svi pravi gurmani odmah ima da gu na dušu, jer mesara Marinković je praznik za oči, nos i za gušu. Prodavnice se nalaze u Leskovac, u Ivana Milutinovića i kod Tričkov mlin, a kancelarije u Navalin. I telefon 016-732-407. I njihova parola glasi: Klinci zbija sa klin, a koske u Navalin. Mesaran Marinković u Navalin. Telefon 016-732-407. Mesara Marinković u Navalina. Gazda Novica sa dva sina, a tu je i deda Zoran. I ove godine su proslavili 25 godine postojanja. I to je bilo fantastično. A brat Novica Marinkovića porodicu čestita rođendan na Radeta iz Čekmin. Eto da ponovimo. A da vidimo ko će da osvoji 8 džaka kreč. Organski neprskan. 200 kila beli prah. Belo, belo, belo. Alo. Kada ćete? Iz istinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kako? Kada ćete celu noć? 257-122, pozivni za Niš 018. Ovo ću da vam kažem samo jedan put i to u stih. Sa sve možda se igrate, ali sa zdravlje niht. Kažu da je seks ljubavna igra, moljenje predigra, ali zdravlje je najbitno. Vaša ginekološka ordinacija je Ginopsis. Jer Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina. Nalaje se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1, a kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. I pitalica, kako se dele žene? Na one koje dolaze u Ginopsis i one koje će tek da dođu. I koje su se pregledale od nekle do nekle, a sad samo nekle. Svetski tretman, Ginopsis, vaša ginekološka ordinacija. Nalazi se u ulicu Dragiše Cvetkovića 1A, kroz 2 i telefoni 018-24-99-28 i 065-224-99-28. Ginopsis. Broj telefona i dalje isti, 257-122. Dakle, na koju pesmu vas podseća, asocira ovo što ćete da čujete? U pitanju zabavna muzika i ko pogodi dobije 8 džaka kreč, 200 kila kreč. Kada ćete? Iz istinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kako? Kada ćete celu noć? Imamo veliko zagušenje, telefoni su, bukvalno se zapušilo se, moramo da zovemo nekog iz poštovi, poštari, da pročiste ili, ko je najbrži poštar, Miki? Najbrži poštar, sad ćemo da vidimo ko je najbrži. On najbrži pošter, a pozorište mu se zove Puž. I sad, ajde, kako možda da je? Za to kasnije tako penzije plate, ovo ono. Kako beše Miki ono, Željko Samrđić doneo penziju na babu? I kad ga pita baba, što kaže? A kolika je penzija, sinko? A Željko kaže, 9000. Sad ćemo. Kad ostaneš bez para, bez sreće i drugara, na ljubavnoj adresi. Specijalizovana prodavnica za sva Opelova vozila znaje ceo Niša, Boga mi komšilu Kostalijer, nudi isključivo originali. Original GM, GM, vaše, samo da im se s telefona obratite ili da direktno u radnju svratite i to je priča cela u vezi delovi za vašeg Opela. Original GM, prodavnica se nalazi u ulicu Stefana Provenčanog, broj 10, telefon je takođe original 018-253-770. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi Opeli. Original GM, ulica Stefana Provenčanog, broj 10, telefon 018-253-770. Original GM,
Bal je bal, a original je original. Original GM plus delovi za svi modeli Chevrolet. Naručiš, daš keš i dobiješ plus. Specijalan popust za majstori automehaničari i za dileri za polovnjaci. Original GM. GM. Je toponica, ovo je duševna perionica. Radio Rasonica. Cirkus M. Velika nagradna igra, GMG Tradies Brzi Brod poklanja 8 džaka Belo. Kreć! Samo treba da kažete na koju vas pesmu ovo asocira. Slušajte pažljivo, na koji naslov? Kada ćete? Izistinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cuhu? Ma kako? Kada ćete celu noć? Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Vaše ime? Dragan. Dragan. Ajmo, Dragane, na koju pesmu vas asocira? Zabavna muzika. Da nije Marina Perazić, Soba 23. Soba 23. Ono drugo je 23, a soba... a soba možda bude kva... Maršala. Dragane, zovi to opet. Okej. Okay. Važi, zdravo. 2-5-7-1-2-2. Pozivni za Niš 0-18, eto već vidite, 0-18, pa 2-5-7-1-2-2, ima neke šifre. Dakle, na kope zabavna muzika, zabavna, da vidimo ko će da osvoji 8 džaka kreć. A onda mora prvo da ide u teretanu, a u Leskovac postoji velelepna profi teretana Hercool, na samo 5 minuta panoramske šetnje centar grad. Na više od 200 kvadrata da se siduju mišići i ramena kod dvokrilna vrata. Teretana Hercool. Ne da se teretite, nego rasteretite. Napreko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete telo i stešete i mišići i sklešete. Brand teretana Hercool. Prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1. Sve informacije na telefon 063 487 883. Dobrodošli u hram bodybuildinga. Brand teretana Hercool u Leskovac. Prema Podvrce, ulica Janka Veselinovića, lokal broj 1, telefon 063 487 883. Brand teretana Hercool u Leskovac. Dobrodošli u hram bodybuildinga. Da vidimo ko će da osvoji 8 džaka Belo. Alo. Alo. Dobar dan. Dobar dan. Opet ja. Opet ja. Opet ja. Ajde. Da nije tako 11, da li bi prava naše gaće mate? toliko bi se isplekale da je to čudo jedno. To bi štirak gaće bile. Ajde treći put. Ajde. 257-122, pozivni za Niš 018. Dakle, u pitanju zabavna muzika i u pitanju je grupa. Grupa, jedna grupa. Odmah da vam kažem, naša grupa. Srpska grupa. Dakle, na koju pesmu? Mnogo lepa pesma. Sad, evo, čujete šta ovaj tip šta govori? Evo. Gaće, mače, da li bi prava naše gaće? Mače, naše gaće. Dakle, ovaj što ovo priča? Pa njega su, evo, non stop ga zove i zadrugu iz Parovi, uđi, kaže, kod nas, uđi kod nas, ovaj što može da kara celu noć, uđi kod nas, alo. Kara ćete. Dobar dan. Dobar dan, zovem iz Vojčinog Hana. Kako, ime? Goran. Goran. Gorane, ajmo, 8 džaka kreć. Da nije kreć. Riblja čorba. Riblja čorba jeste, ali koja pesma, Gorane? Kad dođe noć, ja zovem. Kako? A kad dođe noć, ja se zovem... Gorane, Gorane, ajmo malo, to ste ovako prvom palo na pamet, je li tako? Da. Drugo, recimo, ima nešto kad se obraća svom delu tela. Bora Čorba. To ne bi znao. Kako, jao, sad sledeći ko se javi, Gorane pogađa garantovano. Pa nek pogodi, nije bitno. Je li tako?
Da. A možda se setite kad se obraća on svom delu tela? Jednom najvažnijem delu tela. Zavisi komovi što od pozadi za njih nećemo da pričamo. Gorane. Alo, isključi se Goran. Dakle, jeste riblja čorba i samo da pogodimo. Zamislite ovog koji celu noć može. Šta on može samo da kaže? Kada ćete? 257-122, da vidimo ko će da osvoji 8 džaka kreć, beli prak. Belo, belo, belo. Če gledamo. Belo, oko mene sve je belo. A če gledamo da ovaj Branko Kockic i Željko Samrđić da dostave sva poštu na... Alo. Alo. Dobar dan. Je kraj telefona, čuli smo se. Ko? Đorđe Grdelica. A Đorđe Grdelica, Đorđe, ajde kad neće cement, to će kreć. Pa kreć nemamo. Ajmo, ne, Đorđe, da kreć nema tacno. Ajmo, da Đorđe. Da nije riblja čorba, zašto uvek kurcu firam? Ja, nije, Đorđe. Nije, Đorđe, mnogo blizu. Zovi opet. Važi. Važi. A tacno ima i ta... Ta, ali nije ta. Koju tražimo, ima drugo, koja se direktno obraća ovaj svom vršnjaku. 257-122, posljednji za riš 018, evo ga pogodak, evo. Nemoguće da sad, ako se ne pogodi, da vidimo ko će da on svoji 8 džaka kreć. Nagradu daje GMG Trade iz Brzi Brod. 8 džaka kreć, alo. Ne, treba mi 8, dovoljno jedan. Jedan dovoljno, ko je to? Neću ti kažem, raspričat ćeš, znam te. A meni je glas poznat. A je li? Neće da bude. A, Šojiću? Ja sam. A, pa čekaj, Šojiću, kako će kreš da se uzme? Kaže moja... Šta kaže? Mila draga, kaže, treba mi kreć, ali da dođe u Niš, ne padaj na um. Pa to je... Zamisli iz Niša tegli, bre. 8 džaka, 200 kila kreć. I evo, zamisli... poklanjam tebi. Ne, ali zamisli, Šojiću, zaustavite policija i kaže, a ti si taj što nosiš belo, a? Belo, oko mene sve je belo. I to 200 kila, pa ti ćeš rekorder da budeš posle, kakvi 70 kila? 200 kila. Upaćen Šojić u prenoženju 200 kila. Eto to. A, šta, da poklonimo, a čekaj, prvo da ako pogodiš, onda poklonimo prvom ko se javi, je li tako? Pa može. Ili, ajde. Ajde. Pogađaj. Šta da pogađaj? Pa ime pesme. Ovo pesma? Da, Šojiću, moram da ti isključim. Moram da ti isključim. Čekaj. Nestali ste sa neta, zato sam izvao. A, dobro. E, tako. Ništa, važi, čujemo ajde, se. Ajde, čujemo se. Zdravo. Važi, pozdrav. Gledamo Zadru, gledamo reality programe. Ima tu... Baš me... Supruga me nagovara da napravim jednu pesmu o reality programima, odnosno, ta pesma postoji. Ta pesma postoji u ovoj zbirci. Pesma se zove Veruj samo sebi. I možda je to ovaj... Pesma koja najbolje govori o današnjem vremenu i možda bi trebalo napraviti muziku za odlomke te pesme. Evo, slušajte, možda ovo napravimo. Veruj samo sebi, sve drugo zajebi. Ako misliš svojom glavom, onda si na putu pravom da ostaneš slobodan. Niko nije Bogom dan da gluposti nametne, koji ideje pametne, a pameti sole od osnovne škole. Na gomilu skupe, poslušne i glupe, cilj je svake vlasti da te upropasti. Znaj svi TV programi, pažljivo su probrani, da mozak ispiraju i da kurcu sviraju, pederi kurveštije, imbecili beštije, žrtve narkomanije, soraje i stanije, ljudski jad i beda, polusvet ih gleda, polusvet ih voli, to su im idoli. Ko se kreše manje, ko ne pravi sranje, napušta i manje. Ko ne diže larmu, taj nije za farmu. Gledaš li taj otrov, znači da si gotov, znači da si podoban, da ne budeš slobodan. Ko novine kupi, još više za glupi. A ko ih pročita, glup je kao kita. U mozgu pregori lampa, ćelijama šteti štampa, jer se od nje traži da plasira laži. Danas je na vlasti banda kojoj treba propaganda.
a mediji njima služe da na vlasti budu duže. Ako mene pitaš, ti ne znaš da čitaš. U prednosti ti si kada pismen nisi, jer bi te piskarala propisno iskarala. Ovo nam se javio lično Bora Đorba i kaže, kako bre ne mogu mi joj da pogode ovu pesmu? Na koju pesmu asocira? Kada ćete? Ajmo, 257-1-2-2. Gotovo pogodak ide. Sledi pogodak. 257-1-2-2. Dakle, nije ono zašto stalno sviram. A ima još jedna pesma gde se on obraća svom vršnjaku direktno. Direktno. I to kaže, Bože, ne imate i Google i sve, pa, ali nećete, vi slušate drugi narodnjaci, slušate, vi nećete da slušate lepe, fine pesme, ovako, poučne pesme. Dobar dan. Pardon, ovde je Dragana. Dragana, moje omiljeno ime. Hvala na komplimentu. Dragana, šta ćete, za šta nam treba kreć? Meni? Da. Tu ja se javila čisto onako. A čisto onako? Ali čekaj ako pogodite, dobijete kreć. A, kreć, jel? Da bomo, osam žak. Ajmo, Dragana. Ajmo, Dragana. Pa valjda je to ono, u pomoć. Jao, nije, Dragana. Ja sam mislio da pogađate 100%. Aha, ajde, javite se opet, jel važi? Pozdrav. Pa ne bih, čao, čao. Ćao, Dragana. Dakle, sledeći, ko se javi? Pa ima još jedna pesma, a evo kako počinje. Ajde, pa sad moram da vam kažem i početak i onda ćete vi da ukucate na Google i da pronađete. Kaže Bora Čorba. Nešto. Kad zbog lažnih vesti ostaneš bez svesti, luđara se obavesti, da te odmah tamo smesti, lepo ti se nagovesti, vlast ne voli loše vesti. Postupak je obavezan da za krevet budeš vezan, i zbog moguće nervoze sedativa konjske doze, pomognu ti da se smiriš i da lepe vesti širiš. Na kraju te slomije malo lobotomije, gotova terapija, otvara se kapija, to je metod oproban da ne budeš slobodan. Ako je bar malo mozga preostalo, ne veruj ni meni, nego sam proceni, ili ćeš se uklopiti, u masu utopiti, ili ćeš gladan go i bos borbi dati doprinost. Alo. Ja, pa daje valjda da se isključio taman. Ajmo pogodak. Gato, zadnji minut je ono, se kaže u sudijsku nadoknadu vremena, da vidimo. 257-122, pozivni za Niš 018. Dakle, pesma Bore Đorbe, gde se obraća direktno svom vršnjaku. Svom vršnjaku nije ono što je rekao Đorđe, nego druga pesma. Alo. Dobar dan. Vaš ime? Vaš ime? Filip. Filip, odakle zovete Filipe? Iz Prokuplje. Iz Prokuplje. Ajmo, Filipe. Nije slučajno tamna strana medalje. Jao, obraća se svom vršnjaku, Filipe. Da nije Ivica Dačić, slučajno. Nije. Nije Ivica Dačić, ali ima veze sa Pačićem. Sina i pravda vode do pobede, do slobode. Zajedno smo sposobni da budemo slobodni. Dakle, ima veze sa Pačić, ne sa Dačić, nego sa Pačić. Pa pesma Bore Čorbe, neverovatno, ja vam kažem, kad se obraća se direktno svom vršnjaku i kaže mu, šta mu kaže? 257-1-2-2. Kada ćete? Izistinski, bez foliranja. Kada ćete 2 sata u cugu? Ma kakvi? Kada ćete celu noć? Alo. Alo, dobar, dobar dan. Alo. Dobar dan. Ej, prekida nešto. Pa slab signal. A, ko je to? Nikola. Nikola, odakle zovete Nikola? Iz Leskovca. Iz Leskovca. Ajmo, da. Nikola, koja je pesma? Pa ja mislim, pogledaj dom svoje anđele. Jao, Nikola nije. Ništa, nije Nikola. A... obraća se svom vršnjaku. Evo, ja ću da vam kažem prve dve reči, pa ako i ukucajte u Google, konačno i nađite. Kaže Bora Čorba, srećan put, pa zapeta. I obraća se vršnjaku svom onako fino mu kaže, jer cele noće raditi ono, to je malo. Dakle, on mu kaže, srećan put, šta? Kako zovemo onu stvar kad su
kad su deca. Ma, kod klinaci to kažemo. Jo, dobro, kitica, pa onda ima još nešto, ona služi za mokrenje, pa za... 2-5-7-1-2-2, ajmo, gotovo, kraj. Da vidimo ko će da osvoji osam džaka kreć. Neverovatno da sve sam rekao. Evo ga pogodak. Ajmo, završavamo. Halo, dobar dan. Halo, zdravo, mi je Dragan ovde. Dragan iz? Iz Niš. Iz Niš. Iz centar. Dragane, ajmo, ovo opakos. Srećan put, pišo moja mala. Eto. Prezime? Kolarević. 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 Adresa? Svetozara Markovića, 24. Ja, da ne pogode, ne mogu da verujem. Pa, dobro, je. 24? Na kraj. Niš? Niš, 24 kroz 19. Kroz 19. E, Dragane, zapamtite broj telefona 540 045, možete i u reprizi da slušate, i 540 050, pa od ponedeljka ćete da se dogovorite i da uzmete 8 džaka kreć. Važi, hvala, pozdrav. Čestitam, Dragane, svaka čast. Pozdrav i... Mic po mic, ili što bi rekla Vesnajke Radodajke, starlete gumenjajke, dole pokošene i orošene i starletani vazelinom podmazani, šlic po šlic na kolenca, od napred u visinu muška do penca, dođemo do kraja ovu emisiju. A da bi cirkus mogo da cirkus lišidima, lebas da se je, donatirale su firme ove. Ako su vam se falš delovi na glavu popeli, oni imaju originali za svi opeli, original GM, GM plus delovi za Chevroleta. Od ponedeljak do nedelju ispunjavaju svaku gurmansku želju, restoran Grandi Akcija. Svaki dan praseće pečenja samo 149,99 dinara frtalj kilo i u Grandi u Konstantinov konak na Vinik i najjeftinija jagnjetina u Srbiju. Ne treba da znate više u matematiku da bi kupili najbolju, najjeftiniju kućnu plastiku. Milena Plastika u Vlasotince sutra slavi 30. jubilarni rođendan. Sreća rođendan Milena. Nije da se fala, stvarno su najbolji auto, Strale, Uleskovac, polovno vozili iz uvoz, da za vaše životinke uvek ima. I od Meragda jedu na Tenane, za njih je tu fabrika stočne hrane, Hrana Produkt. Braća Suptine Milicajci, sestre Puptine Milicajke, Radar Efendi, Radar Hanume, što rekao da je stara Ciceron, posle dobre fačke, skidav se gačke, pa onda cel noć udri. Za sve generacije, Beni klakiri u dve variacije. Beni, žuti i crveni. Nije sve samo u sreću, nego u pameti, u Banetovu vreću, Bane Komercu, Kumarevo, odmah pored Leskovac. Oni su stvorili nov bonton za kreći beton. GMG trade u brzi brod. Podelimo danas koliko džak? 8, 12 džak. Nemoj da vas četka vara, najbolje Logos Farbara. Sve za gradnju kupite u Logos Radnju. Čuveni Simplon. Sa sve autobusko, ja to vozi na sve strane, moj bato Simplon. Pozdrav za dva sokola, braća Dimljene Srbi, sestre Dimljene Srpkinje. Što rekao brat Indir zvani Crni Džum. Boj beli druže prala mio, udružila se mokra braća. Jedan bljuva, a drugi povraća, a treći nosim poštu. Svi pravi gurmani odme ima da gurna duše, jer mesara Marinković je praznik za oči nosi za gušu u Navalina. Gazdanovica sa dva sina, to je i deda Zoran. Ginopsis je medicina, sve ostalo je sudbina, vaša ginekološka ordinacija Ginopsis. Napreko 30 najsavremenije bešumne sprave, prosto da plešete telo i stešete i mišići sklešete, brend teretana Herku, Lule, Skovac, društvo za zaštitu na kitovi. Ako možda jašete na delfinu, možda jašete i na kitu, tek pa na tutku, na tutci i po nižavu plovi Galija, a po nebo Kulić Mija. Cirkus ne plovi na regionalni radio Bela Mi Valovi, Itala zovi na mnogo megaherci, megatrehovi, megapici, megakare, štrcamo na sve strane. Ždrcamo, ždrckamo, prskamo, razprskamo, prštimo, petardujemo, vatrujemo, tujemo, žižićemo, zavarujemo, autogenišemo, tlampujemo, vrničimo, šmelcujemo, kurcšlusujemo, sebastijanišemo, zakecu, zakucujemo, nabivamo do kraja. Ekser se nabiva do glavče, a što rekao deda Pejča zvani Freud. Cilj opravdava srodstvo.